ceo dan pecamo i ništa. Kako ništa? Pa pogledaj za sebe. Sve je tu. Stoka kod bicikla, lavor, lonac, šetva, pajalica. Šta ćeš zbog kačalnika? Pecaš na kačalnik. Ma jok, danas ga je mama kuvala. Bože, ma pusti kačalnik. Šta je to zbog mojeg glista? Čekaj malo, tebi je majka kuvala glista. O, baš si duhovit. Izgleda su tebi glistu u glavi. E, ljudi, ništa od pržene nigde. Ode margarin u propust. Misliš, ode maslo u propust? A, meni odgovara da kažem ode ulje u propust. Samo malo. Koliko ja znam, a znam mnogo, ne kaže se ode ulje u propast, već ode maslac u propast. Kao što se kaže, ko rano rani ubiše Miloša, ili ko drugome jamu kopa dve sreće grabu. Baš bih voleo znati, gde si ti išao u školu? Izgleda da je išao pored škole. Zdravo društvo! I upeca ste li nešto? Biću, biću, ja bih da trzao ceo dan. Koliko vidim, tebi trza oko. A kante su vam, koliko se da primetiti prazne kao domaći zadaci. Nemoj tako, pa upecali smo čizmu, skoro novu. Vidi stvarno, bit će to dobar ručak. Jeste li vi tu došli do vas zaviklavati? Hajde prišite guske jedne. E baš nećemo. Gubite se, boksuzice. Ma jedne, pa prije bi se moglo reći da ste vi boksuz. Bolje da ste pročite lektiru nego što tu dan gubite. E, ja sam je pročito i mogu vam reći da je odlično. A šta to? Alibabu i 40 hajduka. Alibabu i 30 hajduka. Gluvo je 40. Čuo sam te 20. E ljudi, pa zašto se mi ne bi igrali Alibabu i razbojnika? Tako bi videli priču uživo. Odlična ideja. Pa kao što vidite, ovde imamo i pećine. Ovo je rekvizita do mile vode. Ko je za? Ja. Evo ovako, ja ću biti Alibabu. Ja razbojnik zvani Sabljak. A ja ću biti princeza Nara. Nara? Rekla sam Nara. Aha, mandarina. Izvini, nisam te čuo. Onda ću ja biti praznik osoba. I ovo crevo će biti moj nadimak. Više bi ti odgovarao nadimak ušaj. Ma nemoj. Tebi bi odgovarao nadimak stola. Pa šta, neka bude. Zvaću se kod dobro. I ovo držimo metre, bit će moj pozvala. A ja sam stvorena princ. Onda sam ja princeza Teja. Alina. Edina. Princeza Dina. Pa, šta nam još fali? Promisi Maladu. Ko je Milana? Ćuti! Meni dakle, preostaje da budem Aladin. A meni da bude mali babina žena, mislim mali Keva. Onda pričamo o